Quindi. Ne, ne. Un attimo. Siamo tre votazioni, da Nages, Lude, da si spremani. Da. I atti na genvezu i ti se bori. I da izađe, brate, neće niko ni da te vodi. A neki turni da ako nisi poznat u toj branši. Pa je, pa je. Šta će ti? Nađeš nekog uličar i da on ide tamo. Da će mu 100 evra. Dobije da gerek, jel? U, dobije čutek, dobar. Pozdob. Šta bi ste? Hoćeš čekaj da se kirci do nas. Alo, Kiki, jesi sam sebi ste to vila Ivana? Ivana, Lazar, pola ruke, cele oba dve noge. Vidio sam se. Pa to ti kažeš? Zbog ožiljaka i zbog ovoga. Pa, ne, ali ona ne veru da si sam to vila sebe. Kita, nikad se ne ponove. Boli, a? Litar bala sam izbacio. Sve to ovdje bije, brate. Ovdje u ove žljese. A kad ti ide u bale? Kako to? Ne znam, centar ti je tu povezan, ono kad me otkrivi lake. Isto me a tu ova budala sam? Šta je zove? Moja, znaš. Dobro sam s... Bogu. Mogle da nu... Ova druga je pucala pored mene, pored glave. Kakala u šofer šajnik da se ubije. Sve... I, pazi, ne razumijem šta je tu sad nenormalno. Ja kažem, aca je moj drugo i pre ovoga svega. Strašno. Pa rekao, ja prošle nedelje na ciprocinalu džipala po stolica. Da. Jo, izvini. Ajde. Ajde. Mi sam popila antibebi i počeo mi boli odmah stomak. Ajde, krenem da krvarim, brate. Ubiću se. Kad nisi popila sinoć? Sad. Sad? Odmah mi je krenulo da mi boli stomak. Ajde, možeš sada popiti. Sad ću popiti. Ne znači zaustaviti. A nije, ili ti krenemo ili nije? Ne, ne, ono branko. Pusti onda me da pićeš. Ne smijem, moram da pijem. Moram da popijem do kraja. Pa nek ide onda tamo, otko znam. Ma beže. Znači, moja sestra je isto da je kao ona... Pričaj, neke pričaj. Idi, to bilo pre 15 godina i sad... Pa ne, kad nije nešto normalno... Da našiljimo, a? Daj ga, daj. Ne treba. Ja sam nabio ovo, a, bilo ispalo. Ne trebaš ga, samo ga podirni. Pa ne treba ga šiljati, a? Ma znaš to, pa bolje će leći. Kad ga mi topimo. Dobro. Mi ga sada zarobimo. Da, dobro. Da, lagla za firmu. Nema. Šta sad čuje da će dovede investitor? Ja znaš? Nešto mi je neko, nešto pa, mi je neko napisao. Pa ne, milijardu evra. Dona će, kaže, u Srbiju milijardu evra. A? Da, poznato mi. Neko mi je nešto pričao. Znam da je puštala priču. Da, da, da. Doveću u Srbiju da oporavim srpsku privredu. Ali treba, njima treba tako neko. Da, pa da. Pa čula si juče na onom našem sastanku, kad si ti držala kao gazda, šta je rečeno? Si čula? Onda samo distanca naš. Zbog ljudi napolje, znaš. Kakve igre, kakve... Na šta ona je... točno misliš? Reci mi, direktno. Pa juče što smo izašli napolje... Šta je to? Da ti ne smaš da ne smo da učin. Aha, aha. Jesi rekla da je... Ti igraš igru tu? Ja? Ne ili ti, ona? Nego... Ona. Pa ona. Da. Kapiram sad. Kad moram u šifra... Samo da nisam znala na šta tačno misliš. Ne, ne, ne. Svojda napala Radica što se kao vratio starom jatom. Eto vidiš. Eto ti pa ne, oči... bio sam ja, vidio sam svađu. Samo zlo hoće. Šta ti pepa, si ti lud? Ko je to šifra? Pogledaj, celo jutro se to mundio. Ne, kao igra igru. S ovom ona igra igru. Ragom I da šta mi kaže malo? Ovo, sad oni pravi kaže, treba da igramo igru i svi smo glupi. Šta su nas svi provali, ajmo sad da okrećemo priču napad.
Ali ona sad mora da nađe nešto novo. I zato je najbolje samo da... Nešto se zakači. Nekako. Ali sad je onanija, stanija, to je prošla fora. Gotovo. Kriminalac, prošla fora. Iskulirano sve do jaja. Balerina, luda, ova... I to je gotovo. Medenica, luda, sve su fore prošle. I nije u centru pažnje. Nije ono...